Mi planiramo, to je prihod otprilike oko 254 miliona dinara za 2019. godinu, 238 miliona bi trebali da budu rashodi, što bi trebalo da nekih 15 miliona prihoda. U te prihode delimično utiču i pomenuti KFE i sve te situacije od 30% donacije, to se tretira kao prihod. Znači, ovo ističem da nama nije cilj da imamo previše para na računu, jer svaki dinar koji bude preko pokrivanja onih osnovnih troškova ide u investicije. Otud mi uvek imamo i prebačaj onog plana investicija tokom svake godine. Ali svakako, znači, pozitivno poslovanje se ne dovodi u pitanje KFE. Servisirate sve obaveze prema KFE-u? Naravno, redovno. Ta obaveza iznosi u dve rate, su u pitanju nekde oko 22 miliona godišnje, najredovnije, odnosno mi smo valjda jedni od retkih u ovom sistemu koji plati to i ranije nego što je neki rok. 22 miliona dinara svake godine mi platimo kao rata KFE-u.